Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Danas je 26. marta i prošle nedelje smo razgovarali o ovoj temi i danas ćemo. Naime, koliko su mladi uzeli učešća u protestima 1 od 5 miliona. O ovome ću razgovarati sa Saškom Radujkom iz Omladine Pokreta za preokret. Dobro jutro i dobrodošlo. Dobro jutro i hvala vam što ste me zvali. Hajde prvo da nam se predstavite, da nam kažete odakle dolazite, pretpostavljam da studirate. Da, dakle, ja dolazim iz Novog Sada. Kao što ste rekli, ja sam Saška Radujkov i ja sam omladinka u Pokretu za preokret. Studiram na Filozofskom fakultetu takođe u Novom Sadu, na odseku za pedagogiju. Četvrta sam godina, tako da, eto. I odakle, interesovanje za politiku. Kako ste ušli u stranku? Eto, kako ste se učlanili u stranku? Koliko dugo ste u stranci? Pa, znate šta, vidite, ja još onako kad sam bila dosta mlađa, uvek su me interesovale stvari tog tipa koje se dešavaju oko mene. Volela sam uvek da kad tata uključi vesti da gleda, da ja tu sednem da čujem. Zanimalo me da vidim, na primjer, u novinama šta se dešava. To je možda i ta neka, da kažem, kultura koja se tu i razvija tako upravo u porodici, kod kuće. I uvek su me prosto interesovale takve stvari. Volela sam dosta da čitam. Uvek sam bila okrenuta ka društvenim sferama života, tako da je negde to možda i prirodno. I prosto verovatno je bilo samo pitanje vremena kad ću onako dovoljno sazreti da odlučim da sam eto možda spremna i za to da se i ja sama aktivno uključim. Tako da taj moment je došao, eto, otprilike kada je negde bilo osnivanje Pokreta za preokret, tada sam nekako shvatila da je to možda mesto, odnosno Pokret u kojem ja vidim sebe. I tako sam krenula i eto. A kako se to dogodilo i šta vas je konkretno privuklo da se odlučite da budete član upravo Pokreta za preokret? Pa znate šta? Smatram da svi negde tražimo nešto što je nama slično. I samim tim nas to nešto i privlači, to nam se sviđa. Ja sam kod preokreta videla da se zalaže za neke stvari za koje se i ja sama zalažem, da radi nešto što smatram da je dobro, da ima neke vrednosti koje i ja lično delim. Dakle, to je na nivou čitavog preokreta. Pa onda samim tim gledam i ljude. I onda kada ja odem u preokret, kada vidim da tamo sedi žena koja je kulturna, koja lepo govori, koja je obrazovana, kada vidim da je sam lider preokreta čovjek koji je školovan, koji je profesor, koji je kulturan, to su prosto sve stvari koje mi je drago da vidim, jer svako sebi bira, da tako kažem, društvo. I onda ja tražim po tom pitanju, jel tako, ljude koji su mi slični. Pa i to je između ostalog, jel tako, jedan od faktora. Dakle, od onoga što imamo u ponudi, prvo znamo gde sigurno ne bih bila, a onda od ovoga gde bi možda bila, tražim ono što mi je najsličnije i eto, tako sam odlučila. A moram da vas pitam, da li su vaši roditelji u nekoj od stranaka i kako su oni reagovali na to što ste im rekli da želite da budete član određene stranke? Oni lično aktivno trenutno nisu ni u jednoj partiji, no međutim tata jeste, da kažem, više kao možda pasivan eto, član isto u preokretu. Pa što se tiče mene, znate kako, kao roditelj svaki drugi, tako i oni naravno imaju neke svoje i dileme razmatranja, možda čak poneke i strahove s obzirom na situaciju u kojoj se nalazi zemlja i s obzirom na ono protiv čega se borimo. Ali nije bitno samo ono protiv čega se borimo, još je možda bitnije ono za šta se borimo i za šta se zalažemo. A zašto se borite? Pa borimo se za neke prave vrijednosti, borimo se za državu na koju ćemo biti ponosni. Mislim da ova država ima jako mnogo fantastičnih, fenomenalnih, pametnih ljudi, kako mladih, tako već onih zrelih, koji su već se bave nekim svojim profesijama i mislim da su to upravo ljudi koji trebaju da budu na određenim položajima, koje treba istaći u prvi plan, koji trebaju biti medijski eksponirani, dakle da konačno vidimo sve ono što je dobro, da iz ove naše zemlje izvučemo ono najbolje, a ne da stalno prikazujemo sve ono što ne valja i da stalno fokusiramo na sve ono što nije dobro. I dakle, s obzirom na to da su moji otac i majka svesni toga da se ja zaista zalažem za neke prave vrednosti koje i sama lično negujem, a tako neguje i Pokret za preokret, pa naravno i čitav Savez za Srbiju. Oni su apsolutno tu nekako za mene, daju mi podršku,
i šta da kažu, samo naprijed. Dobro, Saška, prosto moram da vas pitam, da li imate neke benefite od politike, s obzirom na to da smo svesni činjenice da se svi učlane u pojedinu stranku ne bili dobili nešto, ne bili imali neku korist, ne bili nekoga jednog dana ostvarili nešto ili bili na nekoj funkciji. Kakav je stav vaš po tom pitanju i uopšte mladih ljudi koji su trenutno u vašem okruženju i u vašoj stranci? Da, da. Pa evo, ako prvo imamo li neke benefite, tu je u ovom momentu sasvim nekako je logično da nemamo. Trenutno jedino što možemo da imamo od strane možda i neke okoline jesu onako neki možda i čudni pogledi ili pitanja ili neke konstatacije kao pa nije vam možda baš sad to trebalo. Benefiti, kad se kažu, uglavnom se najčešće i odnosi na nešto materijalno. Mi nismo parlamentarna opozicija, tako da mi nemamo, naravno nismo ni pozicija, tako da ne imamo nikakva neka sredstva. Praktično sve je nekako, sve što radimo, sve što se i finansira, na primjer, na nivou Preokreta za neke druge aktivnosti koje smatramo da su dobre i humane, u kojima trebamo da učestvujemo, u stvari finansiramo mi, odnosno ljudi koji su u Preokretu. Dakle, ne samo da nama ništa nije plaćeno, da se tako izrazim, nego još često i mi, na primjer, svako koliko ima za neku aktivnost, za neki put, mi izvadimo i svako onako učestvuje. Dakle, ljudi koji su penzioneri, ljudi koji su zaposleni, studenti se nekako činjenica najviše štiri, jer ipak nemamo neka stalna primanja, nemamo posao, ali suštinski što se tiče benefita tog tipa, toga apsolutno nema. Ali postoje benefiti koji su mnogo vredniji, a to je ono što ja smatram da mi radimo nešto dobro, nešto u šta verujemo i nešto na što možemo biti ponosni. Tako da imamo benefite u tom nekom moralnom smislu, u smislu onako kad sami prema sebi smo iskreni, kad ostanemo sami sa sobom ili kada prođe jedan dan i uradimo neke lepe stvari, kažemo nešto što smatramo da je dobro, da je pametno, iskreno i onda dođemo kući i budemo onako zadovoljni, osjećamo se ispunjeno. Eto, to je taj benefit. E sada, kada govorimo o mladima, uvek se negde uglavnom veže to mišljenje da će čim završe fakultet da odu iz zemlje, međutim kod vas nije to slučaj ili možda jeste ili možda još uvek niste samo odlučili. Da, pa evo ovako, mi kad smo bili prva godina fakulteta, dakle evo sad već prije 4 godine, baš jedna profesorka nas je pitala kao, ajde, onako je interesovalo okvirno, jer je to pitanje koje se poteže često, koliko vas ima nameru možda da ode iz zemlje kad završi studije, pa kao da digne ruku. Ja naravno nisam digla ruku jer nisam imala tu nameru ni tada, nemam ni sada. Koliko je vas podiglo ruku? A to je upravo ono što želim da vam kažem. Toliki broj, ja kad sam onako okrenula malo iza sebe, ispred koja gde sam videla da je toliki broj mladih ljudi digao ruku, da ja prosto nekako nisam mogla da verujem. Kao da do tada ni sama nisam bila svesna toga da toliko ljudi iz mog okruženja u stvari ima nameru da čim završi fakultet i uzme diplomu, ode iz države. Šta želim da vam kažem? Mislim da otići, to svako od nas, ajde na neki način, uvek može. I to negde možda nije toliko neki veliki problem. Ali mislim da ono što je bitno jeste da ne trebamo da dižemo ruke unapred. Mislim da smo u jednom momentu kada je važno da svako od nas pojedinačno pokaže negde svoju i smelost i hrabrost, da iskaže ono u što veruje i baš je sada u stvari ključan moment kada trebamo da ostanemo. Da ostanemo i da pokažemo da nije lepo i da ne trebaju svi oni koji su dobri ljudi, koji su čestiti, čak ni ne samo mladi, već i stariji ljudi. Sada imamo situaciju da jako mnogo starijih ljudi, zrelih, napuštaju svoje poslove na kojima rade godinama, gde su već ostvarili neke svoje karijere, živote, da napuštaju to i odlaze u inostranstvo. Dakle, i ti ljudi, kao i mi mladi, ne trebamo da idemo zato što nije lepo da oni ljudi koji možda nisu dovoljno obrazovani i nemaju neke druge vrednosti, da se izrazim tako vrlo blago, proteraju
nas koji se trudimo, koji se borimo, koji se školujemo, koji želimo da radimo i koji želimo samo da živimo u našoj državi, ali tako da ta država, kao što sam već rekla, pokaže ono najbolje. Lepo ste to rekli, moram da priznam, ali svakako želim da mi kažete da li mladi u vama vide lidera i kako je sada, da li je sada teško nametnuti se da budete prosto ispred određenog dela omladine. Ja bih i volala i da nam se i mladi uključe u program na telefon 415-9800 i da nam kažu da možda do skora i nisu razmišljali o politici i o društveno-političkim temama, ali da su ovih dana možda se ipak probudili. Pa mi recite kako ćete motivisati mlade i da li možete da se nametnete kao lider? Pa vidite, što se tiče tog nametanja, mislim da za time uopšte generalno nema potrebe, ne samo ja, nego bilo ko drugi, niko tu od nas nije sa nekim ciljem da se nameće, niti to treba. Svako od nas koji ima neke kvalitete će se istaći samostalno i prikazat će ono što je dobro od njega i na neki način za sve nas u tom smislu ima mesta. Nekome bolje ide jedan segment pa će u tome da se iskaže, nekom drugom bolje ide nešto drugo pa će taj neko da da svoj doprinos u tom aspektu. Dakle, svako od nas ono što mu ide će da prikaže i nema potrebe, kažem, za tim nekim nametanjem, već da prosto bude više kao neka sfera gde se dopunjujemo, gde svako da ono što ima, u čemu je najbolji i onda prosto da lepo sarađujemo, da imamo eto taj neki vid kolegijalnosti i saradnje. E sada, što se tiče dalje, odnosno na ostalog dela vašeg pitanja, mladi i ja kao potencijalno, jel, to što ste rekli, mogu možda više da budem njima neki primer. Neki primer da oni vide, pa da, eto, ovo je devojka koja isto kao ja, student, koja isto kao ja ima neke stavove, delimo neke vrednosti, razmišljamo slično. I ona bi isto mogla da kaže, e super, samo da pokupim diplomu i pasoš i idem tamo gde ću biti možda bolje plaćena ili gde ću imati sigurniji posao, ali ona to ne radi, već ostaje ovde, srčana je u onome što radi i veruje u to što radi. Pa kad može ona, što ne bih mogao i ja? Dakle, to je negde ono što je u stvari bitno, što bih ja mogla da uradim ili da dam moj doprinos. Ne da se bilo gde namećem kao bilo kakav lider, već samo da budem možda primjer nekim mladim ljudima koji će prije možda vidjeti slično sa mnom nego sa nekim koji je stariji, ko opet je iz neke druge sfere života. I onda onako kad sede kući i možda se dvoume da li šta da radim, da li da odem, da li da ostanem, u šta da se uključim, da vide nju i da kažu, pa eto, vidiš, evo, i ovo je neka devojka koja je sama krenula, odlučila da ide u pokret za preokret, nju je nešto privuklo, šta ju je privuklo, aha, pa jeste. Ali kako biti primer? Hajde, tu nam samo to razjasnite, s obzirom na to da vi, kako da vam kažem, ako budete primer na tim nekim dobrim i skromnim delima, nekako ne upadate u oči. Da, da. E, pa to je upravo, se vraćamo na ono što sam spomenula malo pre. Mi iz naše zemlje trenutno, kao da smo, odnosno ne mi, već neki drugi ljudi, su izvukli ono najgore. I to što nije dobro su stavili na površinu i to se ističe sada svuda. Eksponirano je u medijima, na programima, u političkim delovanjima, na različitim nekim pozicijama i različitim situacijama u kojima bi trebali biti smešteni ljudi koji imaju nešto dobro i pametno da kažu, stavljeni su ljudi koji su sve suprotno od toga. I dolazimo do toga da se oni ljudi koji bi imali svašta da kažu povlače, stišavaju svoj ton i nekako možda i ostaju bez teksta na sve ovo što se dešava ili ne mogu ni da veruju da se dešava sve ovo. Dakle, jeste, mnogo bi bilo lakše nametnuti se na neki drugi način, ne biti u ovoj vašoj emisiji nego u nekoj drugoj emisiji, ne biti obučen kulturno nego možda ne obučen uopšte, ali kako da kažem, ja mislim da sva ta situacija, ja sam jako optimistična generalno po raznim pitanjima, pa tako i po tom, to su sve stvari koje su trenutne. To je trenutno možda moderno, možda neko smatra da je dobro, ali to nikada ne može da traje. Ono što je kvalitet,
to je jedino što može da traje i da opstane. Dakle, možda će meni trebati mnogo više vremena da se moja reč čuje, jer neću reći ništa što je onako senzacionalno i što će upasti nekome za uho prvi put kada izgovorim, kao što su, na primjer, naslovi u nekim tabloidima, mislim, jel tako? I kao što su takve ličnosti koje se uopšte kreću u istim vidovima tabloida i ekranima, na televizijskim programima i tako dalje. Dakle, ja neću izgovoriti nešto tako bombastično, ali vremenom mislim da će se na ovaj neki miran način i ta moja reč uspeti čuti. Ali na kojim način, odnosno uz pomoć kojih medija, s obzirom na to da mlade iz opozicijalnih stranaka ne možemo videti u medijima, gde vas ima? Pa evo, mene sad trenutno ima ovdje kod vas, da, sem toga istina. I uvek pozivamo mlade iz drugih stranaka, ali osim na našoj televiziji, gde vas još možemo videti i čuti? Da, pa i koji su vaši kanali borbe i komunikacije sa drugim mladim ljudima? Da, sredstva informisanja, da tako kažemo. Dakle, prvo hvala vama što ste toliko zainteresovani da date svima nama priliku da kažemo neku svoju reč i da se čujemo. To je velika stvar u današnje vrijeme, u ovakvoj situaciji u kakvoj radite i u kakvoj živimo. Sem vas, da, mislim, znamo da, jel tako, televizija N1 isto prosto poziva kao svoje goste i ljude iz opozicije. Ne mislim, ja sad vas pitam ali, samo za mladih. Ali konkretno što se tiče mladih, nas nema u novinama, nema nas ni na televiziji, ali s neke strane možda to ni nije tako strašno, jer mladi se putem konkretno novina skoro ni ne informišu uopšte, ili ako se informišu to je vrlo, vrlo malo. Dakle, naše neko sredstvo komunikacije, informisanje su društvene mreže. To za sad, Bogu hvala, još uvek niko nije uspeo da nam zabrani, tu uvek svako od nas može da otvori neki svoj profil ili neku, dakle, na nekoj društvenoj mreži i tu svako od nas može da kaže šta misli. Tako da... E, upravo ćemo sada napraviti malu pauzu, a u nastavku emisije želim da pričamo upravo o tome, a to je kako se mladi informišu, na koji način i koji su sredstva, koja su sve sredstva informisanja za njih, ali i gde vi sve delujete, odnosno gde motivišete mlade da pobeda je tu svoju apolitičnost i apatičnost. Sada pravimo malu pauzu. Poštovani gledaoci, u nastavku emisije Muzički spot, pa se vidimo za par minuta opet u emisiji. Poštovani gledalci, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Ponovo smo u studiju i dalje razgovaramo o mladima i učešću mladih u aktivnom političkom životu. Moja gošća je Saška Radujkov iz Pokreta za preokret, ali i Tijana Hegić koja nam se pridružila, predsjednica Udruženja protiv diktature, inače pridružena je članica Pokreta za preokret. Dobrodošli i vi u emisiju. Evo, hajde da pričamo o tome šta mladi rade danas kada se probude, studenti, naravno osim odlaska na fakultet, rekli ste da se ne informišu putem časopisa i novina. Dakle, da pretpostavljam da to urade putem portala, pomenuli ste i društvene mreže. Da, pa dakle, upravo tako, najviše se informišu putem društvenih mreža, Instagram, Facebook, mislim da je Twitter možda malo manje zastupljen, ali tu je i Twitter i nadam se da će biti sve zastupljeniji jer je to dobra jako mreža na kojoj možemo svašta da pročitamo, interesantno. E sad, šta rade mladi? Imate Twitter? Da, imam. I aktivni ste na Twitteru? Aktivna sam, da, apsolutno. I objavljujete sve što radite, objavljujete na Twitteru. Međutim, koliko mladih zaista u ovom trenutku pre na Twitteru, a da nije na Instagramu? Da, pa upravo to kažem, mnogo, mnogo manje mladih je na Twitteru nego što je na Instagramu. Trenutno mislim da je Instagram najzastupljenija mreža od tih društvenih mreža, Twitter onako u manjoj meri, ali kažem, nadam se da će to malo rasti, jer to je zaista onako jedna interesantna mreža gde svašta, znate, nekako ja kad sam otvorila taj Twitter i krenula da čitam, mislim da sam tek onda shvatila koliko u stvari ima pametnih ljudi u našoj zemlji i koliko duhovitih ljudi, interesantnih, koji razne neke stvari umeju da opišu na tako zabavan način, a koje su suštinski ozbiljne, pa oni nađu da ih lepše predstave. Nego dakle da se vrati na to šta mladi rade.
studiraju, uče, bave se nekim temama koje njih lično interesuju i dotiču, mislim da su mladi mnogo više fokusirani na ono što je njima u blizini, na neka pitanja koja su mnogo konkretnija. Dakle, ne neke apstraktne teme, nego ono što je njima blizu, što mogu negde da vide baš onako u svojoj sredini i što možda i njih lično dotiče. Idu na protest, nadam se, i nadam se da će ići u sve većoj meri, ali i zaista, i idu u sve većoj meri, to se i moglo primetiti sada, zadnji vikend u Beogradu je bio, čini mi se, veći broj mladi nego ikada. Pričat ću mi o tome, ali da li su mladi danas apolitični? Tijana, vi ste sa Fakulteta političkih nauka, tamo zaista ne možemo reći da mladi ne prate politiku i zaista vaše kolege sa fakulteta jesu aktivne, međutim, šta je sa drugim fakultetima i šta je generalno sa mladim uopšte? Vi razgovarate sa njima, družite se i da li su apolitični? Generalno, mladi jesu apolitični. Mi imamo taj problem u društvu uopšte i normalno da i mladi prate taj trend. Ne znam, ove istraživanja su poražavajuće i sve su gore u poslednje vreme. Mladi imaju loš odnos prema politici, prema političarima i uopšte ih to ne zanima kao neka tema. Normalno, kod mene na fakultetu je situacija drugačija. Prosto zato što svi smo mi ljudi koji smo se usmerili u tom pravcu da se bavimo ili novinarstvom ili politikologijom, ali generalno gledano i društvo je apolitično i samim tim su i mladi. Ne mogu se tu mladi odseći, prosto prate trendove koje celo društvo prati. Ali kako da onda promene nešto i da li oni uopšte žele nešto da promene? Da li apolitičnost nužno onda za sobom povlači i to, evo otići ću iz zemlje? I ne zanima me ništa što se dešava, zanima me taj moj mikrosvet. E sad, pre treba politika da se menja nego da se menjaju mladi. Mladi će se radije uključiti kroz neki, recimo, lokalni aktivizam, mini aktivizam, nešto što nije politika. A ne shvataju da je politika u stvari vid aktivizma jer to kod nas više nije tako ni predstavljeno. Politika ima svoje probleme koje mora da rešava, ali mora mlade da uvede. A politika za to mora da se menja, mora da se napravi pristup mladima, mladalačkom aktivizmu. Recimo, mi imamo cele nove generacije novih lidera, kako bi se reklo, koji su potekli dalje sa Fakulteta organizacionih nauka itd. itd. Imamo neke nove generacije koje smatraju da bi, recimo, politička stranka ili pokret trebalo da izgledaju drugačije nego danas, što izgledaju. Koji bi da prate neke nove svetske trendove u svemu tome. Tako da... A šta to znači? Kako izgleda stranka po nekom, kako kažete, novom svetskom trendu? Stranke sad malkice drugačije mogu da izgledaju, mogu malo više da budu prilagođene mladima baš u tom smislu da se mnogo više forsira taj aktivizam. U tom pravcu da nekako ode. Da je gerilska akcija mnogo bitnija i da gerilska akcija ima politički smisao i tome slično i tome slično. To su stvari, recimo, koje i sa moje tačke gledišta iz Saveza za Srbiju gledano u opoziciji se već menjaju i mislim da ima šanse da idemo ka tome da se glas mladih čuje više i drugačije. Ali nadam se da će to ispasti kako treba. Ali kako da se čuje glas mladih ako vas nema u medijima? Da li su mediji ti koji pre svega treba da otvore vrata mladima ili su to pak društvene mreže? I pre će biti da su društvene mreže. Mislim da su mediji baš, tradicionalni mediji su kod nas u malo većem problemu. Tiraži svih novina su opali. I tako dalje, i tako dalje. Ljudi se sa TV-a prebacuju na društvene mreže, na društvenim mrežama prate informacije. Tako da mislim da tu moramo svi malo da se prilagođavamo. E sad, ukoliko govorimo o mladim ljudima i stalno kada govorimo o politici, često možemo čuti trebaju nam nova lica. Zasitili smo se starih, pokazali su se, odnosno u dobro ili lošem svetlu, ali prosto kada govorimo o novim licima, nema ih. Da li ste vi ta nova lica? Pa evo, jesmo i mi smo mlade, pa smo samim tim na neki način, jel tako, i nova lica, ali treba, apsolutno i svakako da treba novih mladih ljudi. Znate šta, ja mislim da je tu najbolja ta neka kombinacija da imamo tu te ljude koji su na neki način zreli, koji su iskusni,
koji mnogo dobro poznaju neke stvari i u praktičnom smislu, jer su svašta nešto već otprilike prošli i videli, a onda da imamo s druge strane, jel tako, ta nova mlada lica, na čemu se insistira, jer svaka mladost nosi onako neki svoj optimizam, neku novu i mladalačku energiju, ali s druge strane mi učimo i trudimo se, radimo na sebi, ali nemamo dovoljno tog iskustva u praksi. I onda ta dva da se u stvari poklope, da dobijemo iskustvo i tu neku mladalačku energiju i onda imamo ono što nam treba. Tijena, kako motivisati mlade da se priključe, recimo, vašem udruženju ili stranci ili uopšte generalno da učestvuju aktivno u političkom životu? Ja nisam sigurna da imam odgovor na to pitanje, to treba sistemski rešavati, iskreno. Mislim da tu treba sesti i napraviti projekat kako to uraditi. Ne verujem da možemo baš ono u 10 minuta sad da ovde napravimo kompletan odgovor na to. Ali sam sigurna da je moguće. Moramo da promenimo predstavu ljudi o politici i o tome šta jeste politika. Politika je i to da li će se bacati đubre pored kontejnera i politika i to da li ćete imati kontejner u naselju, znate. Tako da, ako posmatramo politiku kao nešto što služi da se svaki problem koji je društveni od mesne zajednice preko opštine, grada i države rešava, onda mislim da možemo više ljudi da aktiviramo u politiku, a samim tim više mladih. Mladi se neće baviti nečim gde neće videti rezultat na kraju. I rezultat je ono što mlade pokreće. Ako vidimo da idemo ka nekom rezultatu, onda ćemo biti i aktivniji. I s te strane, i to je jedna od stvari kad kažem politika mora da se menja. Tu predstavu u politici moramo promeniti. Međutim, ukoliko idu na proteste, tu ne može doći brzo do rezultata. Ukoliko, pošto s obzirom na to da svi znamo koji su ciljevi protesta, pa kako ih aktivirati, odnosno kako ih motivisati i kako sprovesti neke akcije u kojima ima rezultata. Pa evo, ja kažem, zaista sada zadnji put je bilo, na primjer, u Beogradu, konkretno ogroman broj mladih ljudi i upravo se tu, na primjer, videlo tokom te šetnje, koliko je sama šetnja bila onako puna neke energije, glasna. Jednostavno, onako, ti mladi ljudi su veseli, oni svi, ne znam, nose pištaljke. Svi su, dakle, puni tog nekog optimizma. I to je jako dobro, naravno, nije to prvi put da oni tu budu, bilo je i ranije, ali, kažem, čini mi se da se konstantno, onako, taj broj malo povećava. Kako broj ljudi koji dolaze na protest u celini, pa tako konkretno i mladih ljudi koji dolaze na protest od onako onog prvog pa dalje, da onako konstantno lagano raste. Naprimjer, to je upravo što je rekla i Tijana malo prije, samo na jedan drugačiji način, a što sam i ja isto spomenula, da, dakle, mlade najviše interesuju ta neka konkretna pitanja. To, dakle, da oni vide rezultat nekog svog rada i delovanja. Dakle, neka pitanja previše abstraktna. Njih neće dovoljno pokrenuti da se oni uključe i aktiviraju. Ali da, ako im se da neki plastični primjer, da oni shvate kako konkretno neko političko delovanje i aktivizam utiče na njih, na njihov život, njihovu sutrašnicu, nešto što će se desiti njima, onda mislim da su mnogo spremniji da se aktivno uključe. I to se, na primjer, vidi iz toga što onomad kad je bila nakon podrške profesora sa univerziteta protestima, pa nakon toga je bila ona, da kažem, opaska, ajde, kako su to neozbiljna imena, na sledećem protestu je bio ponovo mnogo veći broj mladih ljudi nego pre toga, jer su oni shvatili: čekajte, pa mislim, mi učimo danima i noćima, to su profesori koji su naši uzori, koji nas uče, koji nam na neki način, jel tako, i podstiču nas i pomažu nas, mi njih slušamo, to su pametni ljudi, mi ih poštujemo, a vi ih vređate. I onda se tu probudio taj neki inat, jer to je neko konkretno pitanje. Pa ako neko može da udari na mog profesora, koji je toliko i školovan i tako ima iskustvo i znanje iza sebe, pa zašto onda ne bi mogao na isti način da omalovaži mene još mnogo više, jer ja još uvek nemam sva ta znanja koje taj moj profesor ima. Dakle, na koji način on poštuje mene ako tako posmatra čoveka od kojeg ja učim, ne jednog, nego velik broj ljudi? Tijena, da li je ta podrška profesora upravo bila negde i prekretnica da se mladi ipak negde i probude? I po profesora koji su potpisali peticiju, da li je tada i krenula neka masovnija, možemo slobodno reći, podrška mladih? Jeste. U to vreme otprilike kreće organizovana podrška sa fakulteta, nakon što su profesori potpisali peticiju.
Onda su se mladi organizovali, čak peške sa svojih fakulteta dolazili recimo na protest u Beogradu i tako dalje i tako dalje. U Novom Sadu je bilo organizovanih studentskih akcija posle toga. Nekako od studenta se očekuje da sve pokrenu, ali onda ostaje nekako pitanje ko nas je učio da se pokrenemo. Na kraju su profesori ostali, tako reći, na našoj strani, ali ako profesori nisu imali hrabrosti da izađu, kako onda da ima student hrabrosti da izađe? Ako profesor ne sme da kaže šta misli, šta student da kaže onda? Čekajte, ako moji profesori su svi, znamo da su svi opoziciono nastrojeni, a oni ćute, pa šta će se tek nama desiti ako i mi kažemo javno šta mi mislimo? E, kad su profesori progovorili, bilo je mnogo lakše. Mislim da je posle toga bilo mnogo lakše, da. Ali da li se studenti i dalje plaše da, verovatno za, kako bih rekla, za egzistenciju svojih roditelja, za eventualno neke ucene i probleme, da li i dalje ne izlaze na proteste u onoj meri upravo zbog toga? Toga sigurno ima, ali nisam sigurno da možemo na tu stranu da generalizujemo, da je više ovaj nedostatak mladih na protestu deo te društvene apatije nego bilo čega drugoga. Ali što Saška kaže, pozitivne stvari se dešavaju i u tom pravcu. Mladih je sve više i više, sve više su zainteresovani za protest kao društveni fenomen, a samim tim može se desiti da se malo više zainteresuju za politiku kao sferu preko koje oni sami mogu nešto menjati. E sada, kada pričamo o problemima mladih, uvek želim da vas pitam kako mladi razmišljaju. Da li probleme mladih treba da rešavaju mladi zajedno sa starijima, kao što kažete, sa profesorima, sistemski, ili mladi sami treba da rešavaju te probleme, ili prosto mladi treba da kažu, e, rešavajte vi jer ste vi sve ovo napravili, nismo mi krivi za to i nismo mi krivi, mi samo želimo da prođemo najbolje što možemo, a evo, trudimo se, završavamo fakultete i ili ćemo otići iz zemlje ili ćemo možda proći baš kao bos po trnju. Najlepše bi bilo kada bismo uspjeli zajedno sa starijim generacijama da to rešavamo. Da li su to profesori, da li su to političari, da li su to, ne znam, analitičari i tako dalje i tako dalje. Ali ja mislim da bi najlepše bilo da to bude problem koji ćemo zajednički i sistemski rešavati. Zato što problemi mladih su jako široki. Maltene svaki društveni problem može da se stavi uz reč mladi. Obrazovanje i mladi je problem za sebe, da li je to od srednje škole i fakulteta, onda sklapanje braka, zasnivanje porodice, zasnivanje sobstvenog biznisa, početak posla, mladi su u situaciji da završe fakultet i da su obrazovani za nešto zašto im na svakom konkursu za posao treba 5 godina iskustva koje nisu mogli da steknu zato što dok su studirali nisu mogli baš toliko da radi itd. itd. Sve su to sistemski društveni problemi mladih. I mislim da zajedničkim snagama možemo da ih rešavamo. Tijana, izvinjam se, Saška, šta vi kažete? Da, pa ja kažem da solidarnost jeste jako, jako bitna i upravo, opet se vraćam, dokaz za to su ovi protesti. U smislu, svi smo negde onako u sebi mislili nije dobro, treba nešto da se uradi, trebamo nekako da iskažemo da smo nezadovoljni, ali... Znate kako to vam je, da sad dam jedan primjer, kao kad hoćemo da sedemo u kafić i stoje ovako 2 kafića, jedan pored drugog i mi gledamo u koji ćemo i jedan je pun ljudi, u drugom sede 2 čoveka. Nekako po prirodi nas povuče da odemo u taj koji je pun ljudi, mislimo da je tamo možda lepša kafa. E tako i ovo, dok neko prvi nije krenuo, dok neka gomilica ljudi se prva nije skupila da pokaže neku podršku, do tada i svi ostali koji su također bili vrlo nezadovoljni su onako ćutali, mislili to u sebi, ali još uvek možda nisu smatrali da je vrijeme da to iskažu, kako je krenula gomila ljudi, kako su protesti počeli, tako svakog dana sve više i više strah se smanjuje, a snaga i nada jača. Dobro, ali osim protesta i osim aktivnosti na društvenim mrežama, da li ste organizovali još neke akcije, ne bi li motivisali mlade da aktivnije učestvuju u političkom životu? Pa recimo u okviru protesta već postoje svakodnevne akcije koje su, mogu reći da jesu zanimljive mladima. Naprimjer, možda i više od očekivanog, problem oko rušenja Kalemegdana je mladima vrlo zanimljiv. I tu su se pobunili studenti filozofskog fakulteta, čija je mahom to struka, ali mladi generalno su se pojavili na Kalemegdanu iste večeri i sutradan.
Tako da neki problemi koji su baš tako vidljivi, koji nisu apstraktni, vrlo lako mogu da probude mladi ljudi. Imali smo protest u petak, ukoliko se ne varam, pa zatim studentski protest i najavljeno je da će 6. aprila biti također veliki studentski protest. Pretpostavljam da do tada treba raditi na animiranju svih ostalih kolega da se priključe. Da, apsolutno treba i različitim akcijama, na primjer možda nekim diskusijama, nekim tribinama ili nekim drugim akcijama tog tipa, nešto što bi moglo mlade ljude da animira, da zainteresuje. Dakle, opet ta pitanja koja se njih tiču i svakako trebamo da radimo na tom omasovljavanju, ali opet neke stvari se dešavaju spontano, pa tako isto i to. Dakle, isto kao što sada, zadnji put, dakle, ispred RTS-a u Beogradu je bio ogroman broj mladih ljudi, tako očekujemo da će i tada biti. Pa evo, između svog, koji drugi povodi treba tim mladim ljudima nego da pogledaju sada ove, da kažem, govore ovih mladih momaka, Stefan, Uroš, Miloš i tako dalje, koji su bili uhapšeni samo zato što su odlučili da pokažu neku svoju volju i neko svoje mišljenje. Da li te izrevoltiralo dodatno mlade? Kako ste se osjećali kada se to dogodilo? Pa kako sam se osjećala? Bila sam puna nepravde. Znači, puna tog osjećaja nepravde. Kao zašto? Pa ovo nije fair. Šta su oni uradili? Oni su tu zato što žele da žive u svojoj zemlji, ali tako što će ta zemlja pružiti i njima neke prilike i tako što će ta zemlja dati svoj maksimum u nekom pozitivnom smislu. I dakle, zato što su bili dovoljno hrabri da iskažu nezadovoljstvo i dovoljno inteligentni da uvide sve ove probleme koji nas okružuju, oni su šta? Zato bili kažnjeni time što su bili privedeni i uhapšeni. Dakle, naravno da to izaziva, kažem, veliki taj osjećaj nepravde i samim tim i bunta. Ja to kažem drugim mladim ljudima koji drugi treba uopšte povod, sem toga da vide da su njihove kolege, prijatelji i da ne poznaješ te ljude. Opet to mora ako si čovjek koji ima minimalnu dozu empatije i koji se minimalno interesuje za stvari koje se dešavaju oko njega, to mora da probudi u tebi emociju da kažeš ne, zaista je dosta, idem i ja da dam podršku tim ljudima koji su to preživeli samo zato što su bili hrabri. Ali negde generalno videli smo i podršku đaka iz Filološke gimnazije. Stiče se utisak da što su mlađi, da su to hrabri. Da li sam u pravu? Možda sa jednom prijateljicom sa Filološkog fakulteta sam razgovarala i ona se sama zapitala: evo, vidite šta rade klinci iz Filološke gimnazije, pa šta nama uradi fakultet? Zašto na fakultetu odjednom ućutimo? Sad, kažem, to je sistemsko pitanje i to će se valjda i tako i rešavati. Ali mislim da je ovo hapšenje mladih ljudi, meni malo teže da pričam o tome, to su moji saradnici, moji lični prijatelji, to su ljudi koje poznam dve i više godine i tako dalje i tako dalje. Ali mislim da to jeste malo podiglo mlade i probudilo ih trenutak kada su shvatili da i mladi ljudi, da ljudi koji imaju 20 godina, 22, 23 mogu biti žrtve sistema. I mislim da to jeste bio malo udarac za sve koji nas je kao mlade, ako nas posmatramo kao neku celinu, da nas je malo osvestio i sigurno, kako i Saška kaže, to jeste doprinelo većem broju mladih na protestu, recimo, prošle subote. Međutim, videli smo i izjave tih mladih ljudi koji su uhapšeni, ali u nedelju smo videli ispred Radio Televizije Srbije i neke druge mlade ljude. Da li znate o kome je reč? Ja te ljude ne poznam, tako da stvarno ne bih da komentarišem. Oni su, da podsjetimo, gledaoce, tražili više prostora u javnom medijskom servisu, javnom medijskom prostoru za probleme mladih, ali su i ukazivali na to da ne treba, kako su oni izjavili, vitlati motornim testerama po zgradi Radio Televizije Srbije. Šta vi mislite o tome? Ko su ti mladi ljudi i generalno o tome što su tražili, vaš stav je kakav? Da, pa evo, ja kad su tako neke stvari u pitanju, volim da mislim sledeće. Svako od nas ima pravo i treba da misli svojom glavom, pa tako kako to radimo mi, tako se nadam da rade i svi drugi.
I samim tim svako od nas treba da radi ono što može da, pa ajde tako da kažem, podnese ili iznese. Dakle, ako ja kada uradim nešto smatram da sam pogrešila, da nisam učinila ispravnu stvar, i ako mene kasnije, što se kaže, grize savest i ne mogu da se nosim sa time, ja neću to da radim. Ja ću da radim ono što smatram da je dobro i da je ispravno. A svako ima isto tako, kao i ja što imam pravo, tako ima i svako drugi pravo da radi ono što smatra da je ispravno. Dakle, ko veruje u neke drugačije vrednosti, neka ih ispolji. Ja sam rekla, ono što je kvalitet, to će možda se sporije i teže čuti, ali to će sigurno ostati. Ali želim da vas pitam, da li znate, bilo je nekih nagađanja da je reč o mladima iz Srpske napredne stranke, iako oni nisu nosili nikakva stranačka obeležja tog dana i tom prilikom, međutim želim da vas pitam, da li je to bio odgovor na vaše aktivnosti i na vaše učešće u protestima? Ako su se oni okupili ispred RTS-a i njima je bio cilj da izgovore da ne treba da se vitla motornim testerama, onda ne znam, mislim, građanska neposlušnost je legitiman vid borbe. I mislim da smo stvarno slušali dovoljno o tome kako je ta motorna testera performans, kako je ta motorna testera hoće da pokaže da nama ruše drveće po ovom gradu i tako dalje i tako dalje. I ta motorna testera kojom se vitla u vazduhu je isto kao neka pegla kojom sam ja vitlala u vazduhu pre 2 godine kada smo želeli da ukažemo na nepresavijane listiće i tako dalje i tako dalje. Tako da, ako je njima cilj bio da kažu da je građanska neposlušnost nešto loše, onda možda bi trebalo pročitati nešto više o građanskoj neposlušnosti. A da li su se upravo sada i negde i mladi podelili s obzirom na to da imamo podele u društvu, da su one sve evidentnije i da možemo svaki dan i videti to zaista. Međutim, da li su se sada i mladi podelili na ovoj i na onoj stranicu? Pa stvorena je, nažalost, takva klima u društvu da se ljudi dele. Da se dele jako, jako mnogo zbog pripadnosti. Pa mislim, ko je stvorio režim, je stvorio. To je toliko jasno da o tome nema ni uopšte nikakve sumnje i nikakvog govora. Dakle, i sad te stvari, eto, u tom smislu idu svrha. Dakle, ako neko može da kaže za nekog drugog da zato što ima drugačije mišljenje, da je samim tim neprijatelj ili neki drugi još gori izraz da upotrebi, onda isto tako ljudi koji to slušaju i koji u to veruju će poverovati. Tako da da, stvara se taj razdor. Ali ja mislim da ga kod mladih nema. I mislim da ga kod mladih neće ni biti. Naravno, ovo što ste vi izneli, to jeste možda jedna situacija koju smo, jel tako, prokomentarisali, pa ne bih dodatno nešto pričala o tome, ali suštinski neke prave podele među mladim ljudima ja mislim da zaista neće biti. Mislim da, kao što sam rekla, mladi su vrlo solidarni, imaju, što i normalno, tu neku buntovnu energiju i mislim da se mi nećemo dati. Mi smo na neki način sličnog uzrasta, pa između ostalog mi pripadamo istom narodu, ne trebamo da se delimo. Ni zbog čega. E sada, često možemo čuti predsjednika Srbije koji kaže da njega slede pristojni ljudi i da su na njegovim mitinzima podrške pristojni ljudi i da želi da prikaže upravo te pristojne ljude građanima Srbije. Da li vi mislite da vas je time i uvredio i da ste vi možda nepristojni? Ako on hoće da kaže da smo mi nepristojni, eto, njemu na čast. Pričamo o ljudima koji su blokirali predsjedništvo, koji su se do pre 5 minuta maltene, koji su bili napadnuti od strane žandarmerije, koji su dobijali pendreke i tako dalje i tako dalje, i koji su stali ispred predsjedništva ne gazeći travu. Tako da u tom trenutku kada dobijete pendrek preko leđa, i vi ste i dalje dovoljno društveno odgovorni da nećete gaziti travu i cveće, ja stvarno ne mogu da zamislim veću pristojnost od toga. Ja bih se isto da nadovezala na to. Prvo, samo da kažem da se uopšte ne osjećam uvređeno. Ako neko ima takvo mišljenje, to je u redu, ali ja se ni malo ne osjećam uvređeno jer nema nikakvog razloga da me tako nešto dotakne. E sada, da.
Istina je, dakle, ti ljudi i mi svi što smo tada bili tamo smo pazili da, dakle, da ne zgazimo cveće. A ja ne mogu da pričam o tome kakav narod ide na mitinge režimske stranke, jer ja tamo ne idem. I onda ne mogu to da prokomentarišem na pravi način, a ne volim da pričam, jel tako, stvari za koje nisam potpuno sigurna. Dakle, ja nisam išla pa nisam videla, ali idem na ove proteste i vidim kakvi su ljudi tamo. To su ljudi nasmejani, kulturni, raspevani, veseli, koji opet naglašavam, jer mislim da jeste to jako važno i da to trebamo stalno da ponavljamo, ljudi koji nisu zgazili cveće. E, ali želim da vas pitam, kada idete na protest, pa dobro znate već ko je sa vama, da kažem, šeta tog dana i tako dalje, međutim, pretpostavljam da pitate druge kolege, izvini, zašto nisi na protestu, zašto ne izlaziš prosto za stav i šta kažu, koji je stav, zato što ima neka preča posla, ne zanima ga, mora da izađe ili koji su to razlozi kada kažu, ma ne želim da izlazim na proteste. Zbog čega? Mislim da, da to spada u tu opštu društvenu letargiju. Prosto i protest kao vid borbe je borba na duge staze i nije borba koja će doneti rezultate preko noći, pa je to opet malo teže priključiti se kada niste sigurni šta će dalje da se desi i tako dalje. Tako da, da kažem, mislim, to, tu apolitičnost društvenu stvarno moramo sistemski da rešimo. Da li je to i nedostatak solidarnosti? Možda ipak je nekome draže da nešto, ne znam, sedi u nekom kafiću ili već ima neka svoja privatna posla. Šta kažu vaši, da kažem, šta kaže mladi ljudi iz vašeg okruženja koji ne idu na proteste? Pa mislim da postoji možda jedan broj ljudi koji je i razočaran malo, da tako kažem, zato što su već ranije išli, pa se ništa značajno nije promijenilo, nije se desilo, pa možda misle, eto, i ovaj put bi moglo biti tako. Ali suštinski mislim da je broj tih razloga zašto ne idu na protest sve manji, a da je broj razloga zašto idu ili zašto će te kući sve veći. A zašto je to tako? Da li ih motiviše veliki broj ljudi upravo na protestima ili vaše akcije koje organizujete kao mladi lideri? Upravo tako, sve zajedno. Dakle, ljudi vole da prepoznaju u nama iskrenost, da prepoznaju u nama tu neku, kažemo opet, srčanost u tom našem radu, da se zaista borimo za ono u šta verujemo i osete sličnost i povezanost. I naravno, pritom, kažemo opet, broj ljudi svakako raste, a broj razloga je jako, jako velik, tako da samim tim mislim da i broj mladih ljudi na protestima. Koliko je sam režim, odnosno vladajuća koalicija, doprinela tome da sve više mladih i bude na protestima? Sigurno jeste. Oni svojim smislenim akcijama tome doprinose svakoga dana, tako da jesu i hvala im na tome. To nikakav problem nije. Mladi najveći problem sa protestom imaju, mi smo nekako učeni da to ne može da uspe. Mi smo post 5. oktobarska generacija, mi smo u 5. oktobru samo slušali, neki od nas se kroz maglu sećaju toga, ja pretpostavljam za Saška recimo ne seća ni uopšte. I mi smo slušali sve vreme, znači on od samog početka osnovne škole pa evo do dana današnjeg, je pusti sine, to neće uspeti, to ne može da uspe, pa mi smo to već uradili, pa vidiš da smo se vratili na staro i tako dalje i tako dalje. Kada ste vi odgajani sistemski da takve stvari ne mogu da uspiju, da će se sve vratiti na staro i da će sve biti loše ponovo za jedno, dve, tri godine, iako ste napravili revoluciju, onda je malo teže u revoluciju poverovati ponovo. Ali svakako, pretpostavljam da ste gledali snimke i kako su izgledali nekada studentski protesti, da li možda 6. aprila možemo da očekujemo makar sličan broj studenata na ulicama? Smatram da nekim organizovanim akcijama od strane studenata, koje će, jel te, raditi studenti za studenti i tome slično, koje su čak i nestranačke, koje su u čist aktivizam i tako dalje, mislim da mogu tog 6. aprila podići studenti. Šta ćete vi uraditi konkretno da što više vaših kolega bude na protestima 6. aprila? Trudit ćemo se maksimalno, pokazivat ćemo, kažem, svojim ličnim primjerom, jer mislim da je to najbolje, da od toga što neko samo sedi i priča trebalo bi ovo ili trebalo bi ono, nema nekog prevelikog značaja, ali ako neko pokaže svojim primjerom da je tu, da je spreman, onda to već ima neki veći smisao i to onda i rečima te osobe automatski daje i neki veći značaj, tako da kažem,
mi ćemo zaista onako dati sve od sebe da svojim primjerom i svojim zalaganjem pokažemo da je to dobro, da mladi ljudi trebaju da idu na proteste, da trebaju politički da se aktiviraju sve više i više, da ne odustaju zato što je neko drugi rekao da to nije dobro ili da možda mladima tu nije mesto, već naprotiv da veruju da je to itekako dobro, itekako značajno i za našu zemlju i za našu budućnost. Međutim, želim samo, bližimo se kraju emisije, ali želim da nam kažete da li su, odnosno svesni smo toga da su mladi danas zaista opterećeni što završavanjem fakulteta, davanjem ispita, pošteno studirajući i brinući se kako će njihovi roditelji platiti školarine ili dažbine koje imaju i tako dalje, a opet treba imati i neki društveni i socijalni život koji opet košta, da su mladi tu negde i u rascepu i kako zaraditi novac i šta posle. E sada, koliko sada tu protesti mogu i dodatno da ga negde možda i, kako bih rekla, hajde da ne upotrebim neku ružnu reč, ali da dodatno umore prosečnog studenta. Pa, naprijed, mene protest nikad nije umorio, uvek mi je samo davao nekako energiju i želju i nadu. I ja, čini mi se da nekad umornija dođem na protest, a kad se on završi, onda tek imam snage, onda bi mogla još 3 puta da šetam isto tu šetnju. I tamo pričate o svojim svakodnevnim studentskim problemima. A tamo prosto vlada ta jedna lepa energija, kaže vam, onako, i lepe pesme, i mladi ljudi, i onda zašto ne bi? Pa lepše mi je, šetnja kao šetnja je zdrava, to svi znamo, a lepše mi je onda da šetam sa ljudima koji su kulturni, koji misle slično kao i ja, nego da šetam sama. Tijena, što vi kažete? Mislim da sat vremena dnevno neće nikom ništa strašno otkinuti, ili tako? Hajde da svi uložimo sat vremena dnevno, da učinimo ovo društvo i ovu državu boljom. I ako nekih 5 miliona ljudi uloži sat vremena dnevno, mislim da možemo da napravimo jednu državu za primjer. Iskreno verujem u društvenu solidarnost, verujem u zajedništvo, verujem u ujedinjenje oko poštenja i verujem da takve stvari stvarno mogu da promene nešto. Naše malo, kada se sabere, može da bude baš mnogo. Mnogo vam hvala, a evo gledat ćemo, odnosno pratit ćemo dešavanja oko studentskog protesta 6. aprila. Tijena Hegić iz Udruženja protiv diktature i Saška Radujkov iz Pokreta za preokret. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti pa se vidimo za koji minut opet u studiju.